Treći poziv za dostavljanje predloga projekata u okviru IPA programa prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora otvoren je 3. marta ove godine i ima za cilj povećanje mogućnosti zapošljavanja, zatim upravljanja otpadom i tretmana otpadnih voda kao i unapređenje kapaciteta za korišćenje turističkih potencijala programskog sadržaja. Opština Priboj teritorijalno pripada programu prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora, a veliki broj projekata sproveden je i sprovodi se na ovom i širem području. Same te teme su negde i prepoznate i mnogo značajne ne samo za Priboj, već i za celo ovo okruženje, a to je na prvom mestu podsticanja zapošljavanja, to je naravno ekologija, tretman otpada, razvoj potencijala u turizmu. Trećim pozivom opredeljene su značajne sredstva koje će biti dodeljene u formi granta bespovratne finansijske pomoći, pri čemu korisnici obezbeđuju u vidu sufinansiranja minimum 15% ukupnog budžeta predloženog projekta iz sopstvenih izvora ili sredstava koje nisu iz budžeta Evropske unije. Za ovaj poziv opredeljeno je 3,4 miliona evra bespovratnih sredstava EU, a povrh toga trudit ćemo se da za naredne konkurse povećamo iznos sredstava koji će njima biti opredeljen. Napominjem da je ukupna vrednost programa sa nacionalnim kofinansiranjem od 15% iznosi nešto manje od 10 miliona evra, tačnije 9,73 miliona evra, a bit će finansirani projekti prekograničnih partnera koji jačaju socioekonomsku saradnju u pograničnom programskom području i doprinose njegovom razvoju. Opština Priboj uspešno je realizovala prekogranični projekat revitalizacije divljih deponija sa opštinom Bijelo polje, a u toku je realizacija dva projekta. Čudni su putevi vere od Lima do Zete i biciklističke rute kroz 12 opština Crne Gore i Srbije.